Tokom leta od početka juna do kraja avgusta srpskim autoputevima prošlo je čak 19,5 miliona vozila, što je povećanje od 34% u odnosu na isti period prošle godine. Vozačima je najvažnija bezbednost, a to znači kvalitetni putevi sa pratećom infrastrukturom. Pored koridora tu je gotovo 17.000 km magistralnih i regionalnih puteva, ali i oni lokalni koji povezuju sela sa većim gradovima i često predstavljaju uslov za ostanak i opstanak svakako mladih na selu. Kako teku radovi na saobraćajnicama, ali i šta se dešava sa najavljenom legalizacijom objekata, reći će nam Tomislav Momirović, ministar saobraćaja i infrastrukture u Vladi Srbije. Tokom razgovora sa gradilišta Moravskog koridora javit će se Vesna Kezović-Miljković, a sa buduće trase za brze saobraćajnice u Požarevcu Novica Savić. Gospodine ministre, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Evo da kažemo, našim vozačima, ali i onima u tranzitu, svakako su veoma važni kvalitetni putevi. Vi ste često na terenu, kako protiču radovi, kakvi su vaši zaključci kada je reč o najvažnijim autoputevima na našoj zemlji? Gledajte, naravno, putevi, infrastruktura, to je ključno, to je preduslov za razvoj ekonomije, za dolazak investitora, za rast plata, za rast kompanija. Mi trenutno gradimo ili projektujemo više od 1200 km autoputeva. Od severa ka jugu, od Čačka do Niša, Moravski koridor, kao što ste rekli, ozbiljno spremamo Beograd-Zrenjanin, spremamo deo od Sombora ka Kuli i Kikindi. Tako da, investicije su zaista u svakom smislu istorijske. Ovaj obim investicija koji mi sada sprovodimo ne može da se meri ni sa onim delom kada je zemlja izašla iz rata 50. i 60. godina. Mi praktično potpuno novu infrastrukturu, putnu infrastrukturu u ovom slučaju, gradimo. I na tome zaista mogu svi u regionu da nam pozavide. Znate, imali smo sastanak sa našim kolegama i prijateljima iz Mađarske koji nas jako podržavaju na evropskom putu. I znate, kad predsednik vlade Orban nama kaže na sednici vlade, to što vi radite, to je impresivno, to je neverovatno. Mi ponekad se zamislimo, je to stvarno tako? Mi ponekad izgubimo samopouzdanje, jer ovo što se sad dešava, pogledajte samo Beograd-Čačak, taj autoput postoji malo duže od 2 godine. Ljudi su se navikli na njega kao da postoji 50 godina. A o njemu se samo 50 godina pričalo. Mi danas intenzivno radimo deo od Preljine do Požegi, odnosno konkretno deo od Preljine ka Pakovraću u 2 smene, po 10 sati. Više od 800 ljudi. Svi ljudi koji žive i gravitiraju oko Pakovraća, oko Preljine, su na neki način izludjeli od tog obima radova. Tamo prolazi stotine kamiona svaki dan. I koliko će se u tom smislu zapravo slika Srbije promeniti za nekoliko godina, koliko će biti lakše našim vozačima, vozačima u tranzitu, koliko ćemo vremena uštediti i koliko će, naravno, sve to biti bezbednije za saobraćaj? Gledajte, to može svako da zaključi ko ide od Čačka do Beograda. Tako će biti na teritoriji cele Republike Srbije. Zamislite samo na Moravskom koridoru, od Kruševca do Čačka. Zamislite koja je perspektiva to za Trstenik, za Vrnjačku Banju, za Ćićevac, za Kraljevo. Svi će dobiti jedan novi komfor u brzini da dođu do većih centara. Ali nije to suština. Infrastruktura je preduslov. Mi to radimo da bismo podigli ekonomiju, da bi plate dodatno porasle. Pogledajte koliko je već urađeno, kolika je bila minimalna plata pre 7 godina. Kolika je danas? Mi, ako želimo da prosečna plata bude 1000 evra, mi moramo da izgradimo ovu infrastrukturu. Ovo je sve trebalo da se izgradi pre 30 godina, 40 godina. Nije ovo nešto što savremene zemlje, odnosno zemlje Evropske unije, nemaju. Mi to moramo za par godina da završimo i do 2023. godine mi ćemo praktično završiti 90% ovih autoputeva. Ta brzina. Da se osvrnemo i na ono o čemu piše dnevna štampa ovoga jutra, to je izgradnja autoputa Niš-Priština, odnosno izgradnja autoputa od juga Srbije do Drača. O tome je i Angela Merkel govorila tokom posete. Šta nam možete reći o tome? Pogledajte, to je inicijativa našeg predsednika. Svi su to naravno podržali. Vi znate da je naša politika Otvoreni Balkan. Mi želimo ne samo za našu zemlju, nego za ceo region da damo novu šansu.
I mi krećemo početkom novembra da radimo prvu deonicu od Niša do Pločnika. Generalno, taj autoput je dosta zahtevan. 77 km je ovaj naš deo od Niša do Merdara. Jako puno mostova, jako puno tunela. Radimo sa našim evropskim partnerima. Oni imaju jako komplikovane procedure. Zato se to pomalo razlači, ali očekujemo novembra da ćemo krenuti ofanzivno u radove, da ćemo u narednih par godina imati izgrađen autoput od Niša do Prištine, do Gračanice, da našoj ekonomiji i tom delu, tu je Toplica, Kuršumlija, Merošina, to je taj kraj jednostavno žudi za ovakve investicije. Mi moramo da dovedemo nove investitore, moramo da dovedemo šansu u taj deo Srbije koji je objektivno žrtva sukoba koji su bili na Kosovu. Tamo je ekonomija presečena, ovo će ih otvoriti. Gospodine ministre, uskoro ćemo nastaviti razgovor. Pre toga idemo u Rasinski i Braničevski okrug. Vesna Kezović-Miljković i Novica Savić su sa nama ovog jutra. Dakle, najpre idemo na Moravski koridor, dakle prvi digitalni autoput u Srbiji. U novembru prošle godine počeli su radovi na deonici Pojate-Kruševac. Vesna, kako napreduju radovi, kada se očekuje završetak svih 112 kilometara i od kakvog značaja je ovaj koridor za žitelje Rasinskog okruga? Ivana, od novog autoputa direktno ili indirektno korišće imati više od 240.000 stanovnika Rasinskog okruga, jer njegovim završetkom gotovo da će sve oblasti privrede biti unapređene. Od trgovine, turizma, preko poljoprivrede do industrije. Novi autoput ne samo da će ubrzati protok roba i usluga, ne da će uticati na veću bezbednost saobraćaja, on će i zaštititi obale Tromoravlja od poplava, ali i doprineti da dođe veći broj investitora i da se stvore nova radna mesta, što će biti od izuzetnog značaja ne samo za žitelje Rasinskog, već i Raškog i Moravičkog okruga koje će spojiti sa koridorima 10 i 11. Dodatni benefit za gradove duž njegove trase predstavljaće činjenica da će završetkom 2024. godine iza izvođača ostati i kampovi sa kompletno komunalno infrastrukturno uređenim zemljištem, što će biti idealno za stvaranje novih industrijskih zona. Mi se ovoga jutra javljamo sa obale Zapadne Morave, gde se trenutno gradi treći od 10 mostova, koliko će ih biti do petlje u Kruševcu. Rok za završetak radova je naredno proleće. A kako radovi teku i šta su najveći izazovi na ovoj prvoj deonici, pričali smo sa glavnim menadžerom projekta. Predlažem da čujemo šta nam je rekao. Na ovom projektu ima 7 lokacija gde prelazimo preko Morave i kao što vidite, napravljeni su temelji za šipove, betonski temelji i počeli smo sa izgradnjom stubova. U ovom trenutku završeno je 35% trećeg mosta. Dobro napreduju i zemljani radovi, kao i radovi na konstrukcijama i temeljima. Prelazimo preko reka, prilagođavajući se vodostaju. Najveći izazov za sada je da obezbedimo agregate koji su potrebni za izgradnju nosećeg sloja. Biće nam potrebno i još radnika. Na teritoriji 7 opština koje će autoput povezati, oglasili smo potrebu za kvalifikovanim radnicima. Najviše nam nedostaju armirači, a kasnije, kada krenemo sa asfaltiranjem, trebaće nam i radnici sa iskustvom na tim poslovima. U ovom trenutku u sektorima 1 i 3, od Kruševca do Pojata i od Adrana do Mrčevaca, radi oko 2400 radnika. U koridorima Srbije kažu da će sredinom naredne godine, kada se očekuje da posao bude u punom jeku, imati potrebe za još oko 1000 radnika. I to pre svega onih kvalifikovanih, kao što smo čuli, od armirača do tesara i zavarivača. Ivana? Vesna, hvala ti na ovim informacijama. Eto, tako stoje stvari kada je reč o Moravskom koridoru. Mi sada idemo u Braničevski kraj, gde bi uskoro trebalo da počne izgradnja brze saobraćajnice od naplatne rampe Požarevac na autoputu Beograd-Niš do Golubca. Novice, kada tačno počinju radovi i koliko je ovaj put važan za čitav okrug?
Radovi bi, kako je najavljeno, trebalo da počnu negde u novembru, a ova saobraćajnica duga je 68 km i vrednost investicije 337 miliona evra. Koliko je ona važna za Braničevski okrug, reći će nam gradonačelnik Požarevca Saša Pavlović sa nama ovog jutra. Gospodine Pavloviću, verujem da ova nova saobraćajnica otvara i nove perspektive, ne samo za Požarevački kraj, nego i za Braničevski okrug. Naravno, ovo je jedan od izuzetnih objekata koji će biti izgrađeni za celu teritoriju Braničevskog okruga, jer vezuje ceo Braničevski okrug, Požarevac, Golubac, Veliko Gradište, naravno ceo okrug na koridor 10, odnosno na autoput E75. Pored toga što će građani moći lakše da dođu do svojih krajeva, odnosno do svojih lokacije u odnosu na put E75, autoput koridor 10, bitna je ova saobraćajnica, je bitna iz razloga što ćemo stvoriti mnogo bolje uslove za dovlačenje novih investitora kojih će svakako biti u Braničevskom okrugu. Vi ste nedavno imali sastanak sa predstavnicima kineske kompanije Shandong International. Dokle se stiglo sa pripremama za početak gradnje? Naravno, odmah posle potpisivanja ovog ugovora sa predstavnicima Shandong Internationala, mi smo posle nedelju dve imali sastanak ovde u gradskoj upravi, odnosno u sedištu grada Požarevca, gde smo dogovarali buduće korake oko svih logističkih radnji koji su bitne za izgradnju ove saobraćajnice u vidu formiranja industrijskog kampa. Dogovorene su već neke lokacije koje će biti potrebne kompanije Shandong International i dogovorili smo buduću saradnju koja mora da postoji između lokalne samouprave i samih izvođača radova. Takođe, pored toga, preuzete su niz procesnih radnji u vidu eksproprijacije. Eksproprijacija već uveliko traje, tako da se nadam da ćemo za 3 godine imati izgrađenu brzu saobraćajnicu koja se sastoji iz 3 deonice. Deonica 1 i 2 je vezana za teritoriju grada Požarevca, dok deo deonice 2 i deonice 3 se prostiru na teritoriji Velikog Gradišta i Golubca. I na ovaj način, kako je sam predsednik rekao, moći će se od koridora 10 do samog Golubca doći za nekih sati, 15 sati i po vremena, što je za današnje uslove neverovatno. Hvala vam, gospodine Pavloviću. Samo još da kažemo da će brza saobraćajnica u svom prvom delu ka Požarevcu uglavnom pratiti trasu puta od naplatne rampe sa autoputa Beograd-Niš pa do izlaska iz Požarevca, a kasnije će obilaziti sela u opštini Veliko Gradište i izlaziti na sadašnji magistralni put, Đerdapsku magistralu, negde između Velikog Gradišta i Golubca. Podrazumevano je da se napravi veliki broj propusa, zatim ukrštanja, nadvožnjaka, podvožnjaka i tako dalje. Tako da je ovo jedan prilično zahtevan poduhvat. A kako je planirano, završetak radova bi trebalo da bude negde u novembru 2024. godine. Ivana? Novice, hvala tvom sagovorniku i tebi. Bili su to Novica Savić i Vesna Kezović-Miljković. Evo, gospodine ministre, čuli smo kako stoje stvari kada je reč o izgradnji Moravskog koridora, kako je stoje stvari kada je reč o izgradnji brže saobraćajnice od Požarevca do Golubca. Kako komentarišete čitavu situaciju? Prvo, da li je iko mogao da sanja da ćemo mi biti ovde gde smo danas? Mi danas na Moravskom koridoru, pogotovo delu od Pojata do Kruševca, imamo više od 2000 radnika svaki dan. Od proleća očekujemo da ih imamo 3500. Da spojimo koridor 10 sa koridorom 11. Ovde je sagovornik rekao da tu ima direktan uticaj na 250.000 ljudi. Ali ja mislim da je to mnogo više ljudi. Da je to više od 500.000 ljudi koji će dobiti potpuno novi izlaz u svet, a i svet će moći da vidi njih. Moći ćemo svima da pokažemo da i taj deo Srbije, gde verovatno ima najviše malih i srednjih preduzeća, je lepši od, na primjer, Toskane ili Provanse. Možda to izgleda čudno, ali to su činjenice i to će se vrlo brzo videti. I ja sam jako ponosan, znate, očekujem da ćemo do marta otvoriti taj deo od Pojata do Kruševca. Radi se intenzivno od Kraljeva, odnosno od Adrana ka Mrčajevcima. Do 2023. do kraja godine treba da završimo tih 112 km i da uradimo regulaciju vodotoka Zapadne Morave sa pritokama. Da jednom za svakda rešimo problem poplava u tom delu zemlje. To je jedna perspektiva koju mi sada ne razumemo do kraja.
Znate, o autoputu od Beograda do Čačka se pričalo decenijama. Ovo je nešto što niko nije mogao da sanja da ćemo mi moći da izvedemo. I to se sada dešava. Što se tiče dela od autoputa ka Požarevcu, od Požarevca Gradište, Golubac, znate, Srbija nema more, ali mi imamo oko 600 km Dunava. Ova brza saobraćajnica će biti potpuno nova perspektiva za Požarevac sa jedne strane i otvorit će za investicije jedan deo Srbije koji je možda najlepši. Znači, Golubac, Donji Milanovac, Kladovo, Tvrđava Ram je rekonstruisana, onda Stari zamak u Golubcu. To sve otvara perspektivu da dođu velike investicije, da se to aktivira za turizam i za druge vidove ekonomskih investicija. I ja jako sam zadovoljan i cenom koju smo postigli. Znate, ako pogledate na tu deonicu, mi smo, ja mislim, dobili najbolju cenu koji smo mogli u ovom trenutku, što takođe pokazuje ekonomskoj snazi naše zemlje. Pre nego što se osvrnemo na legalizaciju objekata, najpre da skrenemo pažnju na izgradnju, možda čak na najveće gradilište, a to je obilaznica oko Beograda gde se ukrštaju dva autoputa. Kada će biti završeni radovi? Tako je. Pazite, obilaznica oko Beograda je postala jedna agonija u produženom trajanju. Znate, krajem 80-ih je to počelo da se radi. I znate kako, sve što počnete danas, nemojte da ostavljate za 30 godina posle. 30 godina posle mi u 3 godine pokušavamo da završimo sve radove koji su početi u prethodnih 30 godina. Ja očekujem do kraja 2022. da ćemo mi završiti kompletno deo do Bubanj potoka. Tamo se jako intenzivno radi. Imajte na umu da od kad su radovi počeli do danas, tamo je izgrađeno jako puno domova nečih. Mi smo samo u prošloj godini iselili oko 600 ljudi sa te deonice. Imamo jako puno problema i tamo sa legalizacijom. Ali, znate, mi se ne skrivamo ni od jednog problema. I obilaznica oko Beograda, i svi ovi autoputevi, brze saobraćajnice, sve će to biti završeno u narednim godinama. Obilaznica oko Beograda do kraja 2022. godine, to jeste najfrekventnija obilaznica. To je jedan jako važan put, ne samo za ljude u tranzitu, već i iz ekološkog aspekta, za grad Beograd, da dodatno izmestimo saobraćaj iz centra grada, pogotovo taj tranzitni i teretni saobraćaj. Jako radimo na tome. Ja sam juče bio na toj deonici. Nedeljom rade radovi u punom kapacitetu. Ne predajemo se. Da skrenemo pažnju na legalizaciju objekata, dakle i pored pojednostavljenih procedura i povoljnijih cena, da tako slobodno mogu da kažem, i dalje ima na hiljade vlasnika nelegalnih nekretnina koji nisu ozakonili svoje objekte izgrađene do 27. novembra 2015. godine. Vi ste rekli da taj postupak mora da se obrza. Nažalost, ima stotine hiljada. Stotine hiljada. Gledajte, mi smo praktično od 1997. kontinuirano u nekakvim legalizacijama i to mora da se završi. Kako? 2015. godine je donet jedan dobar zakon koji je uprostio procedure, ubrzao drastično sa realizacijom ozakonjenje i do sada je urađeno oko 25% posla. Do sada je doneto malo manje od 300.000 rešenja. Nažalost, ostalo je još malo manje od 2 miliona rešenja. Korona je dodatno usporila radove. Mi smo prvo dodatne ljude angažovali. 850 ljudi novih je angažovano na tim poslovima. Grad Beograd je spustio na lokalne samouprave oko 170.000 predmeta. Ali da li je to dovoljno da bi smo... Ubrzalo je drastično, ali smo i dalje daleko od roka koji je zakon proklamovao da završimo eksproprijaciju 2023. godine. I mi smo na putu da nađemo neka rešenja koja će dodatno ubrzati taj proces, jer mi moramo da izađemo iz tog problema više. Ne može zemlja decenijama da se bavi legalizacijom. Mi moramo da se još aktivnije pozabavimo tim problemom, da ga rešimo i da zatvorimo taj problem. I to je ono ka čemu stremimo. Radimo ozbiljno na zakonskom rešenju koje će dovesti do toga. Mislim da je to lako, to bi neko već uradio do sada. Mi smo uradili, kažem, 25% posla. Stotine hiljade rešenja je doneseno. Nažalost, mora još određeni broj i završit ćemo i taj posao. U svakom nerešenom predmetu postoji, odnosno nedostaje neki planski dokument. Građani moraju da idu u arhiv i svaki put plaćaju po 2.500 dinara. Za to najavili ste pojednostavljenje procedura. Da li će i ovo biti obuhvaćeno? Morate da razumete da mi ovo radimo zato što ljudi nemaju adekvatne papire, a često nemaju nikakve papire. Da se razumemo, 90% ljudi koji su na ovaj način došli do svog doma su pošteni i časni ljudi, koji su na ovaj način rešili neko svoje elementarno i osnovno pravo, pravo da imaju krov nad glavom.
ali mi moramo da nađemo rešenje da njih sad uvedemo u pravni sistem Republike Srbije. Procedure su značajno pojednostavljene. Da li je to dovoljno? Očigledno ne. Pa šta može još da se uradi? Pa možemo da dodatno ubrzamo te procedure, da dodatno poguramo upis, da dodatno motivišemo ljude da se sami više angažuju da reše taj problem, da oni nama pomognu, da zajednički taj problem rešimo. Znate, u pitanju su njihovi domovi, u pitanju je njihov kapital. Moramo svi zajednički da radimo da to pitanje, tako kažem, rešimo i izađemo iz toga. Gospodine Momirović, najlepše vam hvala na razgovoru u gosti jutarnjeg programa. Bio je Tomislav Momirović, ministar za infrastrukturu i saobraćaj u vladi Srbije.